Upravo se nalazimo iza jednog od šaltera u Nacionalnom parku Srbija, baš u staništu vrste divlji šalterski službenik, Nervosus chicanorum pauza. Došli smo da vidimo da li je i tu došlo do neke metamorfoze i ako jeste, u šta se to ova vrsta pretvara. Evo, upravo prilazimo jednoj od predstavnica vrste, koja po svemu sudeći jede. Dobar dan. Da. Prijatno. Aj, prijatno. Nisam mislio u smislu domiđenja prijatno, nego u smislu jedete, pa da vam kažem prijatno. Da. Hoćete dođem kasnije kad završite s obrokom? Kad završim idem na pauzu. A na pauzu? Pa ja sam mislio da je sad pauza i da zato jedete. Loše si mislio. Aha. Jedem zato što sam gladna, a ne zato što je pauza. Aha, dobro. A ti? Što ti ne jedeš? Pa ja nisam gladan. A da si gladan jeo bi, jel tako? Pa da, ali ne baš... Pa ne baš tokom pauze. Normalno. Pa da. Pauza služi jer se završavaju poslovi van zgrade, a razno vreme služi za razne stvari. Zato ga tako i zovemo. Razno vreme. Ja sam mislio da je to radno vreme. Mnogo ti nešto misliš, a sve pogrešno. Znači ovaj red, ovi ljudi što stoje već neko vreme, oni znaju da nije pauza. Pa normalno da znaju. I šta, ne smeta im to? Ma jel bre, navikli su. Aha. Jel imaš čačkalicu? Čačkalicu nemam, ne. Ali kako ovako mirno stoje, ništa se ne bune ovi ljudi. Jeli bre, jesi ti vidio papir koji sam ja zalepila na šalteru? Ne, koji papir? Onaj na kome piše pao sistem. Pao sistem? Aha. A je li stvarno pao jest. sistem? Aha. I ne rade kompjuteri? Rade. Pa kako onda? Pa moj fiziološki sistem je pao od gladi, razumeš? Ne razumem. Vidi, dečko, kad je meni prazan želudac, ne samo da mi padne sistem, nego mi padne i mrak na oči. Veruj mi da je ovim patuljcima što stoje i drhte bolje da sačekaju da podignem svoj sistem sa 350 grama bureka i 2 jogurta, nego da ih sve razjurim što nemaju FT1P. Aha, nešto iz vašeg posla. A šta je FT1P? Fali ti jedan papir. Aha, koji papir u pitanju? Koji god hoćeš. Potpuno je sve jedno. Ali neki papir mora ti fali. Još se nije desilo da neko dođe prvi put kod Mice ubice na šalter i da ima sve papire. Kod Mice ubice? Tako me zovu. I da znaš, ako počneš da mi šetaš po živcima, ima da opravdam nadimak. Dobro, gospod Mico, neću ja dugo. Samo da vam postavim još nekoliko pitanja, ako nije problem. Ajde, požuri, jer sad će pauza, moram da idem da ne radim. Ovako, ja ovdje vidim još 5 šaltera. Nijedan ne radi, a ovdje ispred vašeg je ogroman red. Da, pa? Pa, pitam se, jel radi neko na tim drugim šalterima? Pa rade. Caca, ceca, jaca, daca i veca. Ali trenutno nisu tu, završavaju neka posla. Završavaju neka posla? A neka svoje posla normalno, ne, nego će da dreš dovde po cijel dan, da ovim patuljcima završavaju njihove poslove. Ali to su stranke zbog kojih vi... Zbog kojih ja hoću da poludim. Stoje mi tu bre po cijel dan, premeštaju se s noge na nogu, bulja mi kroz staklo, kašlju, kijaju, dišu i samo nešto čekaju. Da. Ja znam, čekaju oni da im ja rešim njihove probleme, da gospodo završe svoje obaveze. A kad ću ja da završim moje obaveze, a? Pa znam, ali vi primate platu? Koju bre platu? Pa šta se treba crknem zato što primam platu? Pa i ovaj deda ovde prima penziju, ništa ne radi. Samo čeka da mu ja dam. Stoji ovde u redu od jutros, a ti, Mico, kuckaj u kompjuter, lupaj pečate, broj pare i to još tuđe i šta ti ja znam još? Dobro, nemojte se nervirati, mislim, to je vaš posao, a oni ljudi šta će, čekaju. Pa šta ako mi je posao? Nek čekaju i tek će da čekaju. Vidiš da mi non stop zvoni telefon? Čekaj. Da? Ćao, caco. Evo radim. A ništa, neka sekiracija od ranog jutra. Pa normalno, zabole me. A? Nema nikog, možda 15-ak, 20. Nije, Ceca je javila da će da kasni. Ne, Veca je otišla kod pedikira, urastao je nokat. Daca bila došla oko 11, pa je dobila u 11:15, pa je otišla u 11:20. Da, pa bila, ne znam, 20 minuta, ali bruto. Pa pametna žena, a neko ja raspadam se ovdje. Ko, Jaca? Jaca je tu negdje, znaš ti Jacu, ne drži je mesto, ne znam gde. Nisam, ne, sad ću da idem na pauzu. Šta ti radiš? Jel?
Gdje? Ipak si ih našla. Jao, ribo, pa ti si opasna. Pošto su? Ma nemoj da me zezaš, pa nisu skupe uopšte. Caco, kupi meni jedne, ljubim te. Ma dajem ti pare, jel hoćeš? Srce si. Ajde, važi, ma nemoj da žuriš, samo mi nađi, molim te. Da, ajde, čao, čao. Izvinjam se, možemo da nastavimo ovaj naš mali intervju? Slušaj, dečko, nemam ja baš puno vremena s tobom razglabam ovde, znaš? Pa shvatam, uskoro će pauza. Pa normalno i ja imam dušu. Da. Nego, moram bre kafu pod hitno popijem posle, jela mi tako pandrkne, pritisak, to nije normalno. Šti kafu? Ne pijem kafu ja. Sad će onda naručimo. Alo, Stojo, daj 2 kafe u šalter salu. Mali, dečko, kako ti piješ? Ja ne pijem kafu. Daj 2 slađe, Stojo. Stojo, čekaj, ili imaš još onog ratluka? Aj donesi, majke, ti znaš da mi padne šećer dok naprežem mozak. Stojo, i običnu vodu, Stojo. Stoja našla neki divan ratluk, znaš kak? Ne sumnjam uopšte.